pomoć u zavrhane, mi rastemo, razvijamo se, ona nam daje energiju i tako. Šta ste učili ovih dana u školi? Učili smo šta je zdrava hrana, nešto koje su to namirnice. Šta je po tebi najbolje jesti, a šta treba izbjegavati? Treba jesti žitarice, proizvodi od žitarice, mleko, mlečni proizvodi, meso, jaja, ribu, a ne treba voće i povrće, isto treba jesti, a ne treba jesti toliko slatkiša. Ali ipak ponekad možemo, da. Tako. Postoji i oni zdravi slatkiši. Da. Da. Zdrava hrana je povrće, voće, ona hrana koja sadrži mnogo vitamina itd. Pored zdrave hrane, važne su i fizičke aktivnosti, jeste li i o tome pričali? Da. I puno vode? Da. Šta ste sve to radili ovih dana, kroz, pretpostavljam, razgovore sa nastavnicima, kroz radionice, eto i danas ste ovdje u školi Mladost, šta radite na tim radionicama i na čemu to učite? Učimo o zdravoj ishrani i pomažemo deci da nauče šta je to zdravo i čime ih trebaju da se hrane. Je li imaš ti neko svoje omiljeno jelo? Da, cveklo. Cveklo voliš, bravo.